pokračujeme kráčeno s druhým hitom z sobotičky Víde 2019. Start subotičke emisije začel je za artista, na četvrtoj poziciji je Isak Njutan, a Desadenom Petrovićem, a na čelu prvo mesto odmah Rajto Minca, Denom Gadrićem. Slična situacija kao ono u prvom trčanju. Rajto Minca Gadrićem želi da gospodari stazom konjičkog kluba Bačka. Druga pozicija za takođe to u prvom trčanju Isak Njutan, a te ide na Petrovića na treće pozicije, Pune Kofi sa Zomnijem na četvrtoj, Valet Denzer na petoj, na začelju artista, artisti Vlada Bjelogrbić. Prva pozicija na krug do kraja za Rajto Mina i Dejana Kadrića na drugoj poziciji, drugi Dejan Petrović koji je na sukama Isak Njutan, a te na trećoj poziciji Pune Kofi na trećoj, na četvrtoj, Valet Denzer na petoj, artist ništa se ne menja. Čekamo da se rasplasa borba tamo u kontrapracu hipodroma konjičkog kluba Bačka. Čeka se uručići napad, pretpostavljam se Isak Njutan AD našeg derbi rekordera. Prva pozicija dalje smireno pritak gas Rajt on Vina i Dejana Katrića na drugoj poziciji. Isak Njutan AD i Dejan Petrović na trećoj poziciji. Black Coffee na četvrtoj, Velvet Dancer. Ali ne popušta Rajton Vin, Rajton Vin sa Dejanom Katrićem. Očigledno ova dvojka rešiće pitanje pobednika u drugom trčanju subotičke milje. Prva pozicija za Rajton Vina i Dejana Katrića. Na drugoj poziciji Isak Njutan AD i Dejan Petrović na pašće spolja. Na dobit treće pozicije Black Coffee, Velvet Dancer ide prvim šporom. Rajton Vin sa Dejanom Petrović, sa Dejanom Katrićem. Druga pozicija za Isak Njutan AD i Dejana Petrovića, poslednji napad, ali neće uspeti, Rajton Vin, druga pozicija, Isak Njutan AD, treći je Velvet Dancer, četvrti Black Coffee, peti artist. Najbolje trčanje ovog naturalizovanog Šveđanina na našim stazama i konačno deo potencijala za koje ovo govora se ulaže. Imali smo prilike i mi da vidimo. Samo za kajac ga drži, za kajac. Tako, e, na dve strane, e, tu, tu drži, tako, fino. E sad, kod uručenja pehara ovoga puta ulozi onog koje uručuje, daruje jedan od onih komentaristi peha najviše puta osvajao, gospodin Zvonko Bogdan. Čestitamo. A lepo je što je Zvonko Bogdan uručio trofej Dejanu Katriću. I Dejan Katrić i Zvonko Bogdan nekada su bili budni rivali na stazama konja koji jure dinjem naše zemlje. Idemo, pusti ga. Ali zaista imamo sjajno izdanje Rajtovina. Čekaj malo, pusti ga. Imamo sa vlastnog trenera Vlade Jovanovića. Kako ga je uzio?